Kao i prethodnih godina, Savet za bezbednost saobraćaja opštine Čajetina krenuo je sa testiranjem dece o znanju i saobraćaja. Od četvrtka, zaključno sa današnjim danom, testirana su deca drugog i trećeg razreda, kao i preškolci u osnovnim školama i vrtićama u Mačkatu, Sirogojnu, Šljivovici i Čajetini. Ovaj test je prvi korak u predstojećim takmičenjima u okviru projekta Pažljivkova smotra, koji se organizuje uz podršku Agencije za bezbednost saobraćaja. Jedno takmičenje koje se pokazalo kao stvarno jedna dobra stvar i način, jedan dobar način kako deca da obnove svoja dosadašnja znanja i kako nešto novo da nauče, i takmičenje koje iskreno nama stvarno daje jedne dobre smernice. Pregledajući njihove testove, mi vidimo koje stvari njih bune, šta im nije jasno, i onda kasnije odemo, posle ovog takmičenja, odemo u dogovoru sa učiteljicama, učiteljima na časove, gde prosto diskutujemo o tim pitanjima. Ove godine u projektu Pažljivkova smotra Agencije za bezbednost saobraćaja učešće će uzeti oko 90.000 dece i 70 lokalnih samouprava Republike Srbije, što je dobro, ali ne i dovoljno, imajući u vidu da u projektu ne učestvuje više od 80 lokalnih samouprava i da je reč o pripremi dece za što bezbednije učešće u saobraćaju. Ozbiljnosti projekta dovoljno govori i činjenica da su mnoge ustanove uključene u njegovu realizaciju. Ne možemo govoriti da je samo tu prisutan Savet za bezbednost saobraćaja. Sve, da kažem, relevantni subjekti od Doma zdravlja, od Crvenog krsta, od vas, pripadnika medija, od obrazovnih ustanova, svi su na neki način uključeni u realizaciju ovog projekta i inače, da kažem, u ceo sistem unapređenja bezbednosti saobraćaja. Ovo školsko takmičenje realizujemo zajedno uz pomoć koleginica iz Crvenog krsta i njima puno hvala na tome. Bilo koja pomoć nama i znači i za sve buduće saradnje stojimo na raspolaganju. Drugaci u osnovnoj školi Dimitrije Tucović u Čajetini uglavnom su zadovoljni kako su uradili test, mada misle da mogu i bolje. Pa oni su nam pričali kako bezbedno da se ponašamo u saobraćaju i kako bezbedno da budemo pored kolovoza i kako pažljivo da pređemo ulicu. Diplomu smo dobili zato što smo radili ovaj test. I šta ti znaš o saobraćaju? Šta je to najvažnije što u stvari deca treba da znaju? Da pređu ulicu, da ne trebamo da se gurkamo, idemo zebrom i gledamo levo desno i opet levo i pređemo ulicu ako nema automobila. Nakon analiza rezultata testova, predstavnici SZBS će prema potrebi razgovarati sa učiteljima i roditeljima, sve u cilju veće zaštite mališana u saobraćaju.